Evo nas opet ovde u našim Čeljgovićima. Vi znate, ja sam Džipalo Junuz, a i Čeljgoviće poznajete zbog toga što je ovde mnogo pametnije ljudi i što je ovde izmišljeno mnogo pametnije stvari. Mi smo ti između ostalog izmislili i ono cijepanje atoma, izmislili smo i one, kako zove, vještačko osemenjavanje, izmislili smo i onaj hrkljuž, brate, sve to naše. A evo, pojavili smo se ovih dana iz naše laboratorije ovdje u onome štale. Izmislili smo i novi smo proizvod koji se zove HEPEK. To ti je nešto najbolje na svijetu što se pojavilo u ovom trenutku. Šta je to HEPEK? Sad ću vam reći. HEPEK, to ti je kod situacija kada si čovjek nešto na živčanom sistemu, ono nekako pobudali kada se natakari na tebe. Ti na njega diruješ HEPEKom i situacija zača se smiri. Znači, kada se on natakari na tebe, ti ga HEPEKiraš i situacija se smiri. Evo, da vam kažem, za ovaj proizvod su zainteresovan i Švabo, i Čeh, i ona Rus. Svi su zainteresovan jer ovo je budućnost. Evo sad dolazi ovamo Juka, on je natakaren na mene pošto moja krava uđe u njegovo detalno, pa mu ga onaj, kako zove, pojedemo naš. Sad ćemo biti odlična prilika da isprobamo HEPEK. Jesse Bolan, Juka, pa šta je bilo, gdje je zapilo? Dodao, Junuze dodao. Pa valjalo ovako, pa ne vola mi Bolan Junuze. Pa jesmo se dogovorili. Ma čekaj, pa vidi krava džetje. Pa čekaj, Bolan, Juka. Vidi džetje bijelka. Ma stani, Bolan. Pa je tako, je valja. Ma sve ćemo. Ma ubit ću i tebe i nju. Sve treba ću vas raz. Stani, Bolan. Oću otam. HEPEK. Ste vidjeli? HEPEK, budućnost. Šta je, Bolan, Juka? Šta je bilo, Bolan, šta se desilo? Šta je? Šta je bilo, gdje je zapelo, Bolan, Juka, pa zar se ja i ti da se, zar ja i ti da se natakarimo jedan na drugog, ovdje živimo ba, hiljadu godina, zajedno. Ama, Junuze, ba, gdje bi ja ruku na tebe? Pa ja, Bolan. Digo, gdje si? Dobri, moj, Junuze. Juj, jesu nešto dobro? Ha, dobro mu, dobro mu. Dobro je, odlično. Reci mi, Junuze. Ti kažem nešto. Kako su tvoje dobro, ja? Odlično, reci mi šta bi sa kravom. Ko je Šarulja? Ma nek pase, brate, joj, pa gdje ćeš kravi obrati? Nek pase, pa ja, pa ja! Ma repa ko repa, haj Boga, zapamći! E, moj, HEPEK, hoćemo li ja i ti, onaj Juka, pardon, hoćemo li ti, ja, Bolan, sad jednu travarcu? Neka, dobro nam i ovdje, Junuze, Bolan, šta? A nemoj, Bolan, dole, Bolan, otkinuo totalno. Nemoj, Bolan, ležat tu, skroz, znaš šta, prelače se na one bubrege, će ti otići tu, hajmo mi kod kuće, gledat crtane filmove. E, valja, faju, patka! Tako pa dok se boje ne rastope, valja, joj, Junuze. Pa što si mi lijep danas, nešto pa sam, ja, nekako mi... HEPEK, to sviđa. Vam je budućnost. Miracle, što bi rekao, Češ, Švabo, Englezi, ovaj ostali.